E pa, Antić, došao je trenutak da pogledamo istinu u oči. Ognjen danas imao svečane trenutke u školi, aplauzi, televizije, kamere. Međutim, sve će to brzo da prođe. Ostaće Ognjen, ostaćeš ti i ostaće dalja borba sa mnogim životnim stvarima i naravno Ognjen sa protivnicima. Ja tebe, Marijane, znam dugo. Znam te kao časnog borca. Bio si i bokser, imao rezultate. Ognjena si počeo da vodiš još kad imao 10 godina ovde i meni je to načelo dosta. Tebe moram da pitam. Ti si prošao životne škole. On je bio mali. Kad si odlučio, ili je njegova ideja bila, ili tvoja bila, da on uđe u sport pre svega? Obično deca igraju futbal, ne znam šta drugo. Naravno, moj otac je bio futbaler i ja sam krenuo za njim. Pa tako. Da. Jel kod vas bilo isto? Pa jeste nekako tako bilo, pošto sam ja bio borac i stalno sam bio u sali, on još kao mali, gde ćemo ga, šta ćemo, ajde sa mnom na trening, da se igra, da... I on je od vrlo malih nogu počeo da se susreće s tim sportom, da njemu to bilo igra u suštini, i rukavice, i džakovi, i mi tamo nešto radimo, treniramo. I onda u nekom momentu počne, ja kao tata i trener njegov, ajde Ogi udari levi direkt, ajde Ogi desni direkt. E čekaj, tu ću da te zaustavim. Ogi, kako si ti doživljavao to? Tata na trening, ti sa njim? Pa kao igru pre svega. I kroz igru sam počeo tako, kao što kaže tata, levi direkt, desni direkt. I kroz igru sam naučio. Da, ali kad si prvi put, znaš, Marijane, trenirao, kad si rekao, aj tata, vodi me da vidim šta radiš. Jel bilo to? Pa, kad je to bilo? Je, baš sam mali bio. Pa možda sa nekih, ne znam, 6-7 godina. Bio sam baš mali, tamo su bile sprave neke, pa sam se igrao, gledao tatu, posmatrao tatu šta radi. A gde su bili trenizi? To je bilo sportska hala. A u hali? Posmatrao tatu šta radi, polako mi ulazilo to u glavu i počeo isto kao i on. Prvo da ga kopiram, pa onda je video da ja imam želju i počeo to da učim. To si bio tad učenik? Pa nisam ni bio učenik osnovne škole, da kažem. Baš mali bio, baš mali. U suštini velika je stvar da roditelj usmeri dete u sport, to je prvo. I to si ti uspeo u tome. A drugo i da napravi tu neku sponu, da on krene s tobom i da mu usadiš to ljubav. To nije išlo brzo. Svakako da nije. Meni je bio cilj i da njega ja, da kažem, da ga bacim u sportu da bude. Da ide tim putem, da bude zdravo dete, da ne bude na ulici, da se možda oda nekim drugim stvarima koje nisu dobre za njega, nego gledao sam da bude u sali, u sportu, tako i ovom, imam još jednog sina, mlađeg sina, kog isto učim, on naravno neće sa nama borilački sport da trenira, ali evo igra košarku. I šta se htio kažem, Ognjen je od malih nogu počeo da trenira. On je uporedo išao na gimnastiku i bio je i takmičar gimnastičkog kluba. I uporedo sa mnom je trenirao. Ovo mi je bilo kao baza neka za razvoj. Ali gimnastika je bazični sport. Odraz, skok, gibkost. Tako je, tako. To smo mi ukombinovali i bio tu pored mene i onda do jednog trenutka to tako išlo i onda smo odlučili samo da se skoncentrišemo na ovo što radimo. Sad to neću Ognjena time da opterećujem. Kad su u pitanju borilački sportovi, ja u jednom trenutku nisam znao ko je BK Pirot, ko je neki drugi, ko je treći. Ti si, Saša je bio s tobom. Saša je bio član mog. I on, da.
ti si imao njih dvojicu, sećam se ono, kad je Kačar bio, sećam se i tih borbi njegovih. I onda si ono u trenutku odlučio da budeš sam. Tako. Jel tako? Pa tako, to u životu, ništa tu nema neke zle krvi ili nečega. Mi smo bili ranije možda jedan tim, pa svako možda odluči da ode na neku drugu stranu, da krči sebi put i tako. Tako se stvorilo stvari tih više klubova. Ja tamo pišem, tvoj klub je Pirgos, jel tako? Ili Pirot? Bokserski klub Pirgos, a kickboks klub Pirot. A tako, da razvojimo te stvari. Znači, to su dva kluba. Dobro je, Ognjene, ponavljam ono, deca u ulici obično igraju loptu. Ti si krenuo u gimnastiku, što je dobro, a jesi imao neku kombinaciju pod B, pod C, osim te gimnastike i ovog gde te tata vodio. Jesi osetio neku želju da... Pa, naravno, kad sam bio mali, futbol i dalje uvek je bio popularan i kad gledam drugu decu, ja se uvek izdvajam i postojalo je trenutak kad sam pričao sa tatom da krenem da treniram fudbal, kad sam se bio, ne znam ni ja, počeo sa drugarima da igram, ne znam ni ja, ali došli smo do zajedničkog odgovora da u tom sportu ne može da se uspe i da više leži meni borilački sport. I kad je on počeo se formira već kao bokser, tad je Kačar rekao onog dana Saši, odaberi sport. Kako si razmišljao, je on još uvek i kickbokser i bokser ili već sad, pošto je uzeo titulu, jeste presekli sad tu na porodičnom sastanku? Pa gledaj, tad je Kačar je veliko ime u svetu boksa i čovjek koji je sve osvojio na ovom svetu, ali tu postoji ta bokseri, ne preferiraju kickboks i ne vole, ja ne znam, ta da kažem stara garda. I svi imaju nekako loše misle o tome šta se šutiraju, šta... Ajde, inače, kickboks je stvarno viteški sport i on datira, možda tu došao on zvanično kao kickboks 90. godine popularan, postao u Srbiji, da kažem, ali on datira sigurno na 70. neke, kad je bilo prvo svetsko prvenstvo u boksu, te godine ili godine ranije ili godine kasnije bilo je prvenstvo i u kickboksu. Možda nije baš nosilo ime kickboks prve sveta, ali to je bila ta disciplina. Dobro, ali izvini, ti se afirmisao prvo u boksu. Jesam, ja. Imao si i titole. Boks je moja prva ljubav, da kažem, i sport koji sam prvo krenuo da treniram. Posle se prebacio na kickboks. I sad ne mogu da razdvojim ta dva sporta, jedan i drugi su mi u srcu. A kad je Ogi u pitanju? Pa vidiš iz rezultata da je on podjednako uspešan i u jednom i u drugom sportu. I ja sam donio to zbog iskustva, jer ovo je kao fudbaler što ne može da sedi na klupi i da bude uspešan, mora da igra utakmice. Tako i jedan borac ne može da sedi u sali i da bude uspešan, nego mora da ima mečeve. E sad kad bi se opredelio samo za jedan sport, to bi bilo malo. Ja sam napravio tu taktiku da idemo i na jedno i na drugo, da bi pravili to veliko iskustvo, da kažem, u ringu. I da to rezultira tim rezultatima kao što je rezultiralo. Ogi, te lično. Kad bi sad stavili ovde boks, ovde kickboks, gde bi ti krenula ruka? Pa, ovde. Da, ovde. Znači ovde. Da, naravno, ali sad. Ajde napravimo razliku. Ti, lično, ne onako opšte mesto, razlika boks, kickboks. Za tebe, ti imaš duge ruke, duge noge, dobro kretanje, sve to, direkti, sve to. Ja dugo pratim boks, tako da znam boks. Sa te strane te gledam kao nekoga ko bi mogao tu. Ne znam koja kategorija je već polako, ali jednog dana, polusrednja, srednja, mislim da bi kad odraste, Marijane, bilo nešto gde bi mogao da... Ali ostavimo to. Ovako, tvoja konstitucija, tvoja glava, šta brže rešava, boks ili kickboks?
Pa, da kažem, to je jedno isto i u boksu. Nije isto. Jeste. I u boksu i u kickboksu distanca je jako značajna, duge ruke. U boksu to samo rukama ga držiš, kickboksu imaš i nogama da se pripomažeš. Ovaj, naravno jednog dana doći će trenutak kad moram da odlučim na koji ću sport preći, ali za sada neću uopšte da razmišljam o tome. Kad dođe taj trenutak, to ćemo da razmišljam. Šta kaže tata trener? Pa, i on isto tako. Nismo sigurni još. Dobro, si ga osetio u nekom trenutku na koju stranu više vuče. Pa, naravno, kad ima, na primjer, neke boks pripreme, nešto tako, kad sam duže u boksu, ne radim dugo kickboks, onda me povuče na boks. Kad dugo radim kickboks, a ne radim boks, onda me povuče na kickboks. Ali posle sve, kad se slegnu utisci, opet sam na sredini nekoj liniji. A šta kažu ovi gore u savezu? Pa, ne znam šta vam kažem, zavisi sve. I u boksu i u kickboksu sam uspešan, i u jednom i drugom sportu sam u reprezentaciji. Tako da, na meni je samo ruka. Dobro, u kickboksu si prvak sveta. Kako ga gledaš kad je u pitanju boks? Pa, šta on ima pred sobom? Šta da ti kažem nešto, on je bio državni prvak ove godine i u boksu. Da, da. U boksu bio na pripremima, bio na međunarodnim turnirima. Odličan bokser. Sad, kažem, u ovom trenutku nekom smo otišli u kickboks zato što je planetarno takmičenje svetsko prvenstvo svakako i očekivali smo te rezultate koje je postigao i hvala Bogu da je on to opravdao za sve ono što smo se mi trudili i radili od njegove, da kažem, on je u ringu od devete godine na desetu, da kažem. Od desete godine boksuje i boks i kickboks. Hteo sam samo da se nadovežem. Nije to velika razlika, ljudi smatraju, jeste to razlika za neke ko nije, ne zna nogama da radi tu, pa dođe iz boksa, onda njemu to velika razlika. Ali on je krenuo uporedu jedno i drugo, barata i nogama i rukama podjednako dobro, tako da više se tu ne pravi razlika, je boks, kickboks. Njemu, i on je dovoljno inteligentan da može da isključi, kad radi boks isključi nogi, samo radi rukama, kad radi kickboks ubaci jedno i drugo, a taktika i tehnika to mu dođe na isto. Da, jer upadneš, su ti različite koncentracije i za sebe i za protivnika kad ulaziš u ring s rukavicama u odnosu na velikim rukavicama u odnosu na kickboks. Jel osjetiš neku razliku unutra, u sebi? Naravno da se osjeća, s obzirom na koji sport idem, ja da se koncentrišem se na to, na taj sport, ubacim u glavi da taj sport radim, da nema noge ili da ima noge, zavisi šta radim. I naravno postoji u boksu ili u kickboksu, imam svoj gard, drugačiji gardovi, drugačija kretnja, sve je drugačije i skoncentrišam se uopšte na to. A kako delite trening? Pa, trening, kažem, opet, to sve je baza, da kažem, baza, da, to je jedno te isto. Da ga spremiš fizički, tako, da ima ruku jako. Tehnički, ranije kickboks kad je krenuo, uglavnom su to radili karatisti zato što im je bilo bliže nogi i to. I onda je došlo trenutka da kickboks ne može u stvari da ne može da budeš dobar kickbokser ako ne znaš dobro boks. Jer su ruke, da kažem... To su brat i sestra. Tako je, baza tog sporta. I ti ako nisi dobar na rukama, ne možeš ništa da napraviš, samo nogama ne. Gde se osjećaš nadmoćniji? Pa evo sad u ovom trenutku, trenutno u kickboksu. Sad je pun, svakako. ali definitivno to i moram da napomenem, u boksu je mnogo veća konkurencija i u boksu... E, to hoću sad, to je sljedeća tema. Izvini, završi. Ali i u kickboksu, naravno, previše teško da bi napravio uspeh, uopšte nije, u boksu je možda malo veća konkurencija, ali u kickboksu uopšte nije lako napraviti neki značajan rezultat i uopšte ne možemo da se opustimo da bi napravio neki rezultat. Kada je ovako, Marijane, on više nije ni tvoj ni moj, moj pirotski, tvoj klubski porodiš, on je sad srpski, on je svetski i sad šta ako u savezu jednom ili drugom od tebe budu i od Ognjena tražili da se preseče?
Pa nešto gledaj da ti kažem, nećemo mi sad o tome ni da Ne, razmišljamo, da znaš kako, pričamo. više nije, on je sad svetski prvak, dolaziće takmičenja, zvaće ga da ide, pa ako se nešto poklopi jedno sa drugim. Pa dobro, to je odluka u datom, kažem i trenutku i momentu, mi svakako Ti ga ne daješ gajimo za sada te, da deli. pa ne može niko da ga dele, on je prvo, on je po niku u klubu i borac kluba. I on ima sva prava da u dogovoru s timom da radi šta radimo u stvari. Da. Sad neko može da se ljuti ili ne ljuti, nema tu nikakve zle krvi. Mi sve što radimo, radimo u interesu sporta. Sad neko da dođe kaže, moraš samo na kickboks, boks to je već Dobro. oduzimeno neku slobodu, mi moramo... Arhiviramo to. Šta me sad interesuje? Dve stvari. Jedno je, ajmo tako, Đokovića su napravili roditelji. U svakom smislu. Ja sam to danas tamo negde rekao, govoreći deci. Njega ste napravili ti i tvoja supruga, Anita. Ti sve ulagao. Pa naravno nešto ti nas pratiš odavno. Ko je platio kartu do Beograda? Roditelji svakako. Mnogo je tu odricanje, ne kažem, u tom pogledu da treba mnogo financije da se izdvoje. Koliko si dobio od grada za ovu godinu? Grad 30.000 dinara svakako i to je značajna podrška. Od grada i od sportskog centra. Ali svakako treba tu mnogo više da bi on krenuo tim Opremu kupujete sami? svetskim rezultatima. Pa kažem, pomažu i ne mogu da kažem, pomažu i grad i sportski centar i mi dosta toga i eto, dotle si i došli da se... Vojte računa o ishrani, o tome koliko je Naravno, moguće. pa naravno koliko moguće da... Koliko je moguće. E sad, neće da ulazim u neke sitne koske, to će biti moja stvar da komentarišem. Interesuje me, sad će ovo polako se slegne, tako sam i počeo, Da. i ide živo dalje. Šta su sad sledeći koraci, sledeći ciljevi? On je u karateu, u juniorskoj konkurenciji, u Kickboks. K1, broj 1. Šta dalje sad u kickboksu? Šta dalje sad od izazova kad je u pitanju kickboksu? Kakav je raspored? Kakva je dinamika? Pa polako, mi smo, kažem, cele godine vredno radili i ovaj pehar je došao kao kruna tog grada. I sad, da se malo, kao što i ti reče sad u emisiji, slegnu ti utisci, pa da se slegnu i kod nas malo ti utisci, da se odmori. I krećemo da vidimo šta ima tu od takmičenja do kraja godine i sledeće godine svakog prvenstva države, opet, jer svake godine mora da se on... Dobro, ali vi ste dobili neki kalendar imate od Kickbox Imamo, Saveza. naravno. Šta mu sledi sad? Imaš li nešto da... Pa sad, do kraja godine mogu da kažem da ima samo neke takmičenja čisto radi iskustva, neke revije, da kažem, ali ništa značajno Dobro. sada. Što se boksa tiče? Pa ima tu ta regionalna liga, se održava do A kraja za koga godine. će boksa u regionalnoj ligi? Pa za boksku Pirgus. Ne, ali tu, koliko imaš ti sad Ogija u klubu? Kako ne znam, Koliko mislim. imaš takmičara? Pa ima nas tu 4-5 takmičara koji će da boksuju. Dobro, a nešto na saveznom, odnosno na državnom nivou? Ima najave neke za neka takmičenja. Pa ima, kažem, ali uglavnom sve što je državna prvenstva su se već održala i do kraja godine A, nemamo ta tako. značajna Da, dobro. prvenstva državna. To su neke revije, kola lige i to. Čisto da se održava forma. A već od januara, februara kreću te pripreme, kreću državna prvenstva, opet borba za mesto u reprezentaciji, opet borba za evropsko prvenstvo što se tiče sledeće godine u kickboksu evropsko prvenstvo, da potvrdi i na evropskom Sledeće naš cilj će da godine bude da... evropsko prvenstvo u kickboksu. Da, i u kickboksu i u boksu. Pa kažem, vidjet ćemo, treba da onda se izbori u svemu tome, jer niko ne daje to na tacni. Evo sad si bio svetski prvak, ne, nego sledeće godine opet mora da radi, čak i više mora da radi, da bi, jer sad će da imaju svi želju da ga pobedi, da osvoje to njegovo stvari mesto u reprezentaciji.
Tako da njemu, pred njim još veći izazovi, još teži, još mnogo više treba da radi da bi on potvrdio to što je sad ove godine uradio da postane i evropski prvak sveta. Kako mu je jedan radni dan kad je takmičarska sezona, a i škola? Pa veoma naporan, on, kažem, ponavljam to, on dva puta dnevno trenira. Satnica, ima li footing ujutro, šta ima? Naravno, u zavisnosti, nije svaki dan isto, imamo tu i trčanje, i kondiciju, i snagu, eksplozivnu snagu, tehniku, sve te neke segmente sporta, pripreme, što se radi. Danas, samo kad smo razgovarali, hvala te, si dobar đak, sve smo tamo rekli, što se škole tiče, kako uspevaš? To je to stereotipno pitanje. Kako jedno i drugo? Kažu si dobar džak? Moram da uspevam. Uvijek ima vremena za sve. Izgovori ne postoje. Pre svega, naravno moram da učim, da budem dobar džak, da budem inteligentan, jer inteligencija je potrebna i u sportu, naravno. Ali moram da postižem radi mene, radi moje dalje budućnosti. I za svega ima vremena uvek, mora da se postigne sve. Imaš vremena da nešto čitaš, da gledaš televiziju? Ima puno, da kažem, vremena za sve i nemam ja puno... Ako se napravi dobar raspored? Molim? Ako se napravi dobar raspored? Naravno, slobodnog vremena malo imam, ali kad se napravi organizacija, uvek ima vremena i za igru, i za šetnju, i za grad, sve. Za devojke neću pita. Za devojke. A? Naravno. To je prioritet. A? To je prioritet. Da se zaljubi? Kako ne? On je zaljubljen do duše. A? Moram da kažem da je zaljubljen. Pa gde ti je ta devojka što se danas nije pojavila? Bila je samo. Bila je? Bila je. Kako ne? Bez toga nema ništa. Ljubav, ljubav je energija, to je to. Naravno. Tato što kaže za to? Za... Ima li džeparas da izađe negde da... Pa naravno. Ha? Naravno, sve to ide jedno s drugim. Ja sam presrećan. Ja se radao vama, makar znam, zvao sam ga, tebe nisam uspeo da dobijem u Italiji. Jesi se kupao, vidim tamo? Jesam. S obzirom, bila je hladnija malo voda, hladnije vreme, jer ipak oktobar mesec nije letnji mesec, ali bilo je odlično. Iskoristili smo... Ima li ljudi na plaži? Pa, Boga mi, nije bilo. Nije bilo. Ali smo iskoristili najbolji mogući način. Jeste se kupili? Jesmo. Hm? Plivanje ovde i da plive, to je isto zdravo za njega? Svakako da jeste. Pa da, kad radimo te neke opšte treninge, bazične, da kažem, kondicije, snaga, onda uključimo razne... Ogi, šta slušaš, šta gledaš, za koga navijaš? Pa, volim da pratim košarku. Da kažem, pored kickboksa i boksa, možda jedini sport koji volim baš da pratim je košarka. Dođi na košarku, Pirot, dobra su utakmice. Gledam. A? Popratim. I Partizana i Zvezdu i gledam slobodno vreme da posvetim isto košarci. Tako, ali pre svega, naravno, prioritet je boks i kickboks i škola. Strepim da te pitam za koga navijaš. Pa, nemam određenu, možda Partizan više, ali nemam određenu... Kako znaš određenu? A tata? Šta kaže tata? Partizanovac je tata svakog nas. Tata zvezdaš? Partizanovac. Da, šalio sam se, to je vaša stvar. Makar, sve u redu, vidjet ćemo se, pratit ćemo dalje. Čuo si u školi, svi te hvale. I tu si podigao lestvicu sad. Sam to je... Tako da mora da budeš... Svuda primjeran. Hvala lepo. Idemo dalje.